Pa evo, sad me upravo izvestio Jovica Petrović iz podnožja Midžora. Naime, on se nalazi na Dugom Bilu i izveštaj je ovakav. Grupa vatrogasaca, negde 15-ak vatrogasaca i 15-ak meštana, ne mogu više da se suprotstave vatrenoj stihiji, jer je nemoguće gasiti nisku suvu travu i nisko rastilje iz razloga što vetar duva u njihovom pravcu, stvara se ogroman dim i ljudi preti opasno da se uguše u tome. Zato i oni beže od vatre i tu je maltene u ovom trenutku baš vrlo potrebna mehanizacija da napravi tampon zonu između Midžora i tog dela je Jerakov govedarnik i pravac Tri Kladenca. Ne dođe li do toga u najskorije vreme, vatra će, ako ide ovom brzinom i ako vetar duva u ovom pravcu, zahvatiti padine Midžora i otići će dalje u pravcu sela Crni Vrh. Recite mi šta treba od mehanizacije i kako bi bila dopremljena, s koje strane? Buldožer ili ULT, pošto ULT može brže da stigne iz pravca Babinog Zuba, to je jedino mesto odakle može da se dođe na tom delu. Da. Babin Zub i za sat vremena je najbrže za sat vremena može da stigne gore. Recite mi, ja sam jutro se razgovarao sa Miljanom, gasi se iz tri pravca, da tako kažem, odnosno opasnost dolazi iz tri pravca. Da, gasi se iz tri pravca. Jedan pravac je Studenička reka, to je desno od Toplog Dola gledano najviše prema Vražoj Glavi. Drugi deo je Javorska reka, pravac ispod Čungujskih vodopada. I treći pravac je Mizor, Janakov govedarnik, Tri Kladenca, Popova Livada. To je sada otežavajući okolnost gore, sa ostalima nemamo vezu, jer se u tom delu ne čuju telefoni, a znam da tu vrlo uspešno gase taj deo terena. Jutro smo od Miljana Sajanovića dobili informaciju da su tokom noći stigla pojačanja žandarmerije i nove ekipe vatrogasaca. Da, tako je, ima preko 150 ljudi i tu je dovoljno ljudstvo, ali ne može sada da se svo uposli na gašenju požara upravo zbog jakog vetra gore na Midžoru. I gore je trenutno najalarmantnije stanje. Ili avion ili buldožer jedino mogu da spase situaciju. Ljudstvo ništa ne može da uradi.